Pre 10 godina sam počela da radim poslove za koje se nisam obrazovala. Počela sam da radim u knjigovodstvu i računovodstvu. Prvi put u životu sam pogledala račun kada sam tamo ušla. I do izvesne granice sam mogla, naravno učeći usput uz rad, i da napredujem i da ispunjavam samo zadatke radne koje sam imala. Međutim, sve vreme sam osjećala da mi nedostaje predstava o celini tog procesa i teorijski bar malo veće znanje o financijama. I onda sam otišla, niko me nije terao, otišla sam sama na kurs knjigovodstva i računovodstva i jednostavno dobila predstavu celine, shvatila celokupnu proceduru od stvaranja određene poslovne situacije preko dokumentovanja onoga što se dešava do samih završnih računa i predstavljanja rezultata firme. To mi je pomoglo da posao radim pa bar 50% bolje nego što sam ga radila. I da se osjećam ja sposobnija, moćnija, da preuzmem više odgovornosti i da radim na odgovornim poslovima nego pre. I mislim da je posle par godina prakse, bilo kom poslu koji radite, neophodno vratiti se na određen način teoriji, zato što je jer će vam tek tada teorija otvoriti nova vrata, otvorit će vam nove puteve, olakšati i možda kroz razmišljanje o poslovima koje radite unaprediti određeni deo. U svakom slučaju olakšati, u svakom slučaju otvoriti nova saznanja, nove mogućnosti, olakšati posao.